Keka, kaži, kaži joj. Keka, Šta radiš? radi, Kako si? ko, si, Etiketa, keke, budi tu. bodi tu, A gledaj vamo, gledaj vamo. Maši Keki. Daj poljubac. Kaži joj čao. čao, Vidi što ima majicu, da vidi Keka majicu. jao, Lepa. haj, pite, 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 Šta piće? muzika, muzika, Muzika. tam, kamo, djeca, djeca, ovo, keka, Keka. koje, penje, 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 Čekaj, da. djeca, baba, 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 Gdje je baba? usta, Otišla. A kad radi tata? Kad tata radi? usta, Noćinu. Sina, usta, udana, sao, Ko lupa? sao, siravo, Savo, Savo. ipa, upa, Lupa. sao, Savo, da. do, do, Drva. do, Drva, da. A šta je baba radila? Je se opekla? Opekla se baba na ruku. Ne znam. Kako ti kažeš, nemam pojma. Da, ja ću ti izvaditi. Izvaditi. A gdje je Keka? Niću. Tato. Rupa. Ima rupa. Nemoj dirati, nemoj ti dirati. Wow. Lav. Pizza. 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 Evo ti. Upa. Rupa. Pizza. A šta je ujko? Kralj. Kralj. A šta je bato? Šta je bato? Marko? A šta si ti? Momak? Dečak? Teta. Dođi vamo maši. Maši Keke, ajde Keka vidi kako ti mašeš. Ovako maši. Ćao. Sat. Koliko sati ima? Koliko ima sati? 5. Aj maši je malo. Maši malo. Ćao. Upa.